Za ovaj kolač prvo ćemo pripremati jednu veliku koru i zato 7 belanaca mutimo uz postepeno dodavanje 200 g kristal šećera. Dodajemo zatim jedno žumance i 2 kašike ulja. Pošto umutimo, dodat ćemo jednu punu kašiku brašna, 100 g pečenog mlevenog lešnika i 5 g praška za pecivo. Sad ćemo sve to spatulom sjediniti. Pošto nam se sve ovako fino ujednačilo, masa za koru nam je gotova. U veliki pleh od revne 42 x 32 cm stavili smo papir za pečenje i sipat ćemo celu ovu smesu za koru. Masu za koricu ravnomerno rasporedimo i nosimo u prethodno zagrejanu renu na 180 stepeni da se peče. Dok se kora peče, skuvat ćemo krem, u šerpu ćemo sipati 600 ml mleka i nosimo na vatru da provri. Dok čekamo da nam mleko provri, 6 žumanaca mešamo sa 3 kašike kristal šećera, 10 g vanilin šećera, 120 g skrobnog brašna i 200 ml hladnog mleka. Sad ćemo sve to sjediniti da nema grudvica. Malo pre nego što mleko provri, zakuvavamo razmućena žumanca i mešamo dok se sve ne zgusne. Sve ovo radimo na srednjoj vatri kako nam krem ne bi zagoreo, a kada dostigne ovako neku gustinu, skidamo ga sa vatre. Krem smo podelili na 2 jednaka dela. U prvi deo dodajemo 160 g mlečne milka čokolade. Sve to promešamo kako bi nam se čokolada otopila. U drugi deo dodajemo 100 g bele čokolade, pa i to promešamo kako bi se čokolada otopila. Kada se kremovi povežu sa čokoladama, preko stavljamo kesu ili foliju i ostavljamo ih da se hlade. Kora nam se ispekla, pekli smo je 15 minuta, vadimo iz pleha i ostavljamo je da se ohladi. Kada nam se pudinzi ohlade, dodajemo u svaki po 125 g maslaca. Ukoliko dodajete margarin, prvo ga umutite. Posebno mutimo 200 ml slatke pavlake ili pavlake za šlag. Ako ne želite, možete da stavite i običan šlag u prahu. Ne mutimo sve jako čvrsto. Dodajemo jednu kašiku kisele pavlake i nastavljamo da mutimo sve zajedno. Slatku pavlaku nemojte čvrsto da umutite, kako vam se ona ne bi previše stegla, pa onda ne možete da je razmazujete po kolaču, a ukoliko vam se to desi, sipajte samo mleka i sve ponovo umutite. Kore smo presekli na 2 dela, tako da smo dobili 2 i ostalo je da ih nafilujemo. Stavljamo pola ovog brown krema, preko stavljamo žuti, pa slatku pavlaku i postupak kora fil 1, fil 2 slatka pavlaka ponavljamo. Kada premažemo kolač, nosimo ga u frižider kako bi nam se stegnuo i kako bi nam se sjedinili ukusi, a kasnije ćemo ga malo dekorisati i poslužiti. I podići tacnu.